Oggi è slime genitive. I vecchi si tacco, ciamci, bre. Mora bre, dice da me genere, svisce bre, ne mogu da čekam. Ko ja da se ženim, ma nema šansi. Jedan put je bilo previće. Meš meni lijepa moja slobodica. A zašto je? Ja već kupila haljinu i sve. Ti si ljubav mog života, Iveke. Moraš da me želiš, ja više to neću da toleriram jednostavno, da tolerišem to. Viš koju lijepu haljinicu sam si kupila i baš je sve čamčića, ti tako ne bi da se ženiše. No se sram biti je, sram me. Ma kreće ste luda, nema šanse više. Jedan put je bilo previše. Ostavljam te, manijače, ostavljam te. Nisam ni ja luda, mogu ja bolje pravčije. Ko tebe jebe? Đubre mučko, jedno mutikaša jedno.